Dobar dan svima, koliko vas ovdje ima. Dobro nam došli, jer sutra se obeležava Međunarodni dan žena. Srdačno vas pozdravljam u ime Mesne zajednice Nikoličevo, u ime Udruženja penzionera Nikoličevo i u ime Udruženja žena našeg sela i u svoje lično ime. Zahvaljujem se svima vama koji ste došli. Zahvaljujem se Udruženju žena na ovoj organizaciji, na pripremi posluženja i slatkog i slanom. Zahvaljujem se gospodinu Ivanu Joviću koji je naš verni fotograf. Zahvaljujem se svima vama koji ste doneli vaše predmete za ovu izložbu. A najviše se zahvaljujem gospodinu Gacoviću, doktoru istorijskih nauka, koji je prihvatio naš predlog da proglasi našu izložbu otvorenom. Početak obeležavanja 8. marta, Međunarodnog dana žena, ima daleku istorijsku prošlost i povezan je sa ekonomskim, društvenim, socijalnim i kulturnim prilikama u 19. veku u celom svetu. 8. marta 1857. godine u Njujorku održan je veliki protest tekstilnih radnica. One su tražile bolje uslove rada, veće plate i pravo glasa. Protesti su održani i narednih godina na isti dan, ali tek 1910. godine organizovana je prva konferencija u Kopenhagenu i tada je proglašen Međunarodni dan žena. Dogodio se veliki požar u tekstilnoj fabrici u Njujorku kada je poginulo preko 140 žena. Te godine ovaj dan je obeležili su milioni ljudi u Evropi, pre svega u Austriji, Nemačkoj, Danskoj i Švajcarskoj. Vremeno žene su dobile trudničko bolovanje, istu platu za isti rad u odnosu na muškarce, ograničenje rada u 3. smeni, kao i druga prava, ali ne u celom svetu. Za 8. mart se obično daruju žene, negde cvećem, negde čokoladom, ali je to nekad sa podsmehom. Kažu, ako se ženi za dan žena pokloni kuvar, šerpa, pegla ili nešto slično, njoj se time stavlja do znanja da je mesto u kuhinji pored šporeta. Bila u svoje vreme i vredan radnik, a danas je vredna, da kažemo, domaćica. Pored toga, ona je i neumornog duha. Tako da, malo pa nešto mora da se događa u njenom Nikoličevu. Pored ostalih mnogo izložbi, imamo do sada,
I zamolila me ovom prilikom da nešto kažem na otvaranju ove izložbe. Ona me predstavila kao istoričara, ali ja sad kao istoričar ne bi ništa imao šta da vam kažem o ovom posuđu ovdje, jer ono nije nešto istorijsko, nije ni arheološko, pošto nije toliko staro, ali je svakako tradicionalno, posuđe, ono posuđe naših majki, baka i tako dalje, to možda i prabaka po nečemu, ima tu od drveta, od stakla, od svega toga, ali to bi nas odvelo u duboku istoriju, pa bi morao da krenem od kad je počela keramika da se proizvodi, od nekih 5.500 godina pre nove ere na Balkanu, a i mnogo ranije na nekim drugim prostorima. I zato sam mislio da možda trebamo prošlost da ostavimo onakva kakva je, za neke druge prilike, a da sada kažem tako, na neki način da dam po znacima navoda neke upute od čega sve može danas posuđe biti. Dakle, od kakvog se sve materijala spravlja. Pored ovoga što vi već vidite ovde, ja bih nešto rekao o tom pitanju. Ovom izložbom je napravljen presek, rekao bih, trenutnog stanja u vašim domovima. I znajte da o posuđu koja prati savremenu nauku možete napraviti novu izložbu već za 10 godina, a da se pritom ničim ne ponavljate. Ja neću da budem živa tada. Ja ne pričam ovima koji su živi samo, nego pričam inače da možete to i preneti svojima, da nije ništa sa nama i za navek. Znate. Ovim je izložba otvorena i prisutni mogu razgledati. Želim vam prijatan dan.